Uzimajući u obzir hladne dane i temperaturu vode od 1 stepen, 34 hrabrih vitezova, među kojima su i tri dame, uz tradicionalni pozdrav Bog se javi, vajstinu se javi, ušli su u hladan Dunav kod Starih Banovaca. Prvi put plivam i nije bilo hladno uopšte. Bilo nam je tako lepo, zajedno, verovatno radost ta što smo došli, što smo izašli prvi put devojke, zaista prelepo je bilo. Ove godine smo ovako isplanirali da svi budemo zajedno u vodi. Nismo htjeli da bude pobednik, jednostavno svi su pobednici koji su ušli u vodu i hoćemo da pozovemo sve na sabranje, da budemo svi jedinstveni, budemo svi zajedni. Ove godine najbitnije je bilo da plivači budu bezbedni. Ono što smo mi mogli da uradimo, to je da očistimo ovaj prostor gde su oni ušli. Jutro se došao bager, pa smo izvadili malo leda, pročistili sve. Mislim da je sve bilo kako treba i kako dolikuje s obzirom na vremenske okolnosti. Organizatori takmičenja su mesne zajednice Stari i Novi Banovci, turistička organizacija opštine Stara Pazova, Udruženje Kraljevina Srbije i pravoslavni hramovi u Belegišu, Starim i Novim Banovcima. Simbolika ovog krsta jeste pogruženje u vodu, time se reke čiste, jezera i osveštava se voda. Gresi koji mi nosimo u sebi, ulaskom u vodu se spiraju i odlaze iz ljudi. Time jeste ovo bogojavljansko plivanje draž da mi svi učestvujemo u plivanju kroz ove momke i ove devojke. Iako stojimo ovde na obali, mi im šaljamo blagoslove da oni to za nas učine. Generalni pokrovitelj plivanja za časni krst je lokalna samouprava u Staroj Pazovi. Čast nam je da učestvujemo u ovoj organizaciji i da ovoliko naroda se skupi na ovako hrišćanski praznik i trudit ćemo se u daljem periodu da što duže očuvamo našu tradiciju. Svih 34 takmičara kao pobednici nagrađeni su zlatnim medaljama, zahvalnicama i bademantilima, a sudeći po hrabrosti koju su pokazali samim ulaskom u hladan Dunav, sa sigurnošću možemo reći da su u pitanju vitezovi koji zaslužuju časni krst.